Dobar dan svima, velika dva boda za nas. Dobar početak utakmice, znali smo šta nas čeka i znamo kako je Raskolović kući. Dobro smo otvorili utakmicu, odlično prvo poluvreme, blagi pad pred kraj drugog poluvremena, ali smo na kraju sve doveli u svoju korist. Čestitam ekipi Raskolovca i želim sve najbolje u nastavku takmičenja. Hvala. Dobro veče, čestito bi protivnici na fair correct liniji. Prvu minutu su počeli jako, mi smo popustili, bez opet osvojili naše i su iskoristili, to je donio rezultat. U drugom polovremenu smo malo spisili, ali nedovoljno da stignemo. Poželio bih sve ću nastaviti takmičenje. Ja prvo da odam priznanje mom kolegi kako uspeva. Ja ne znam, stvarno ovakva situacija u ekipi gde jedan po jedan igrač mu nisu na raspolaganju, a opet to liči na ozbiljnu ekipu i ne mogu da se prerade bez maksimalnog učinka. Mi smo to znali, bili smo pripremljeni da će Rudar uvek tako da igra i pokazalo se na kraju utakmice, ali ono što je najvažnije, prvo poluvreme odigrano potpuno ozbiljno s naše strane, otišli smo sa tom zalihom od 8 razlike na pauzu. I onda znali smo da ide taj nalet u prvih 10 minuta, nismo dali da se približe. Onog momenta kada je povedeno sa 11 razlike, bila je utakmica praktično završena. E sad treba da završavamo to drugo poluvreme bolje nego što smo uradili. Ovi momci koji su dobili šansu na kraju moraju to bolje da završe, ali komforna razlika i dva boda koja su jako važna za nas, ako gradimo jednu stabilnu ekipu, onda ove utakmice na strani po stolcu je teško dobijati i ja sam danas srećan što je takav rezultat. Malo je nesreća ovo što se desilo sa Tasićem. Nadam se da nije neka teža povreda, ako jeste znam da ima odličan moral i želim mu da se što pre vrati. Kolegi, želim da nastavi ovako da radi, svaka mu čast, sve čestitke i ako se desi da odu u rang niže, da nam se što pre vrati i da imamo ovakve utakmice ponovo po stolcu. Hvala. Hvala bi se kolegi, naravno je čestito bih mu odmah ne samo na večerašnju pobjedu, nego uopšte na dobrim rezultatima. Očigledno da je ekipa lepo skockana, lepo sredljena, igraju odlično. Evidentna je razlika u kvalitetu i iskustvu između naše i njihove ekipe, pogotovo što mi i da smo kompletni iskoristili, smo bili favoriti, međutim, eto, mi ove sezone stvarno imamo peh da bukvalno jednu utakmicu u prvenstvu nismo odigrali kompletno, tako mi večeras. Bukvalno imao sam igrače koji su sedeli na klupi, a nisu mogli da učestvuju. Naravno, to ne umanjuje povedu gostiju. Nama prestoji, znači, teška, da kažem, sezona. Probat ćemo od ovih momaka koji su, da kažem, ne to kvaliteta možda da su superligaškog i po godinama i po iskustvu i samom kvalitetu da izvučemo što više možemo i da se nadamo da u sledećoj sezoni malo se pojačamo i odigramo značajnu ulogu, pa Bože zdravlje da se gledamo da neke naravno godine opet u superligu.